Ćao ljudi, dobrodošli u prvu epizodu BJJ podcasta Priče sa tatamija. Podcast ćemo voditi Nikola Pavlović, zvani Niki, crni pojas i trener u Vinu. Ja, Nemanja Jovanović, mada mi svi znaju kao Kjelme, također crni pojas i isto trener u Vinu. Naš prvi gost je Nemanja Aleksić, moj trener, kod koga sam i počeo treniram. Kardiohirurg, BJJ crni pojas. Nemanja, hvala ti. Bojam, šta već. Da. Mnogo je. Dobro, ljudi, hvala vam. S jedne strane mi je velika čast i zadovoljstvo, a s druge strane sam jako ponosan da krenuli ste i ovaj projekat i nadam se da će biti kao i sve što radite, na jako visokom nivou. Opet kažem, s jedne strane mi je mnogo drago što sam pozvao, s druge strane mi je žao, nemam želju da vam naudim u smislu da, ja sam čovjek koji dosta gostujem po nekim podcastima i svašta sam već ispričao i ne bi volio da se opet ponavljam, pa da zbog toga utičem da ljudi manje gledaju, da bude dosadno, što se kaže. Ali ajde, potrudit ću se da budem zanimljiv. Koliko je do mene, koliko je moj moći. Mi ćemo se potruditi sa naše strane, postavimo pitanja koja možda nisu dosta postavljena. Počet ćemo s jednim koje sigurno jeste ovdje iz naše liste, a to je pitanje vezano za tvoju struku i sam uticaj BJJ-a na srce i kardiovaskularne sisteme. Da li je BJJ dobar, preporučiv kao sport za starije vežbače, za mlađe vežbače, kako utiče na njih i ostalo? Sad, to jeste priča koja je onako više puta ispričana. Ja sam i pričao, ne znam da li sam na televiziji i na podcastima, ali uglavnom ja to pričam svim ljudima koje hoću da zainteresujem za brazilsko džiu-džicu. A ja to stvarno iskreno mislim, a to je da je brazilska džiu-džica, i mislim da je zbog toga i popularna u svetu, da je to sport koji je jedan od najboljih sportova za starije rekreativce. Znači, to je sport u kome ti možeš da dobiješ izometrijske kontrakcije, u kojem možeš da dobiješ kardio trening, druženje sa ljudima iz različitih sfera koje inače verovatno ne bi upoznao u sferama u kojima se krećeš svaki dan. Onda učiš neku veštinu koja je sa neke strane opet primenjiva u nekim situacijama realnim i na kraju krajeva možda se u poznim godinama takmičiš i da ostvariš kao takmičar, što smo isto vidjeli kod gomile ljudi, naših poznanika i prijatelja i drugara. I mislim da je to retko, možeš sve to da dobiješ u nekom sportu. Recimo, ti ne možeš u poznim godinama da krećeš, da treniraš fudbal i da očekuješ da ćeš napraviti neku karijeru i da ćeš nešto da napraviti. Isto tako i sa drugim borilačkim sportovima. Bio bi poraz juda da ti sa 22 godine kreneš, recimo, da treniraš judo, pa da misliš da ćeš napraviti neku takmičarsku karijeru. Drugo, mislim da su povrede, ako sad pričamo o striktnom kardiovaskularnom sistemu, to je odličan sport za kardiovaskularni sistem, nema nikakvu negativnu kontra. Ali ima sa, recimo, ortopedske strane. Znači, svi mi imamo povređene neke zglobove, svi imamo povređenu kičmu. Ja mislim da povrede u brazilskoj džiu-džici nisu toliko velike koliko su u nekim sportovima kojima postoji mnogo brži pokret i trauma. Čak tu mislim i recimo na košarku i fudbal. Recimo ti u košarci u sudarima sa loptom, sa drugim ljudima, možda napraviš ozbiljnije povrede nego u brazilskoj džiu-džici. Pričam opet na nekom amaterskom nivou na kome uglavnom ljudi igraju košarku i bave se brazilskom džiu-džicom. Znači sad naravno da svaki profesionalni sport nosi određene rizike i sa strane medicine nijedan profesionalni sport nije naročito zdrav. Jasno. Moje dete konkretno je skoro počelo trenirati brazilsku džiu-džicu baš kod Kelme u grupi i moja majka se strašno počela brinuti, ona je prestala trenirati gimnastiku posle 5 godina i sad je prešla na džiu-džicu, ona će se ispovređivati, da li je po tom mišljenju veća šansa realno povrede? Ja mislim da je u gimnastici definitivno veća šansa. Ja se slažem, apsolutno, jer sam pratio to malo, ali... Ja to mislim. Sad, zašto brazilska džiu-džica nije možda primarni sport za svu decu, da ga ja ne bi preporučio bi ga svakako deci za razvoj? Organizacija sama sporta u Srbiji, a i u svetu, nije tako jaka kao kod nekih jačih olimpijskih sportova, recimo ako pričamo konkretno o rvanju ili o judu. I mislim da dete, ako ode na judo, sa aspekta saveza i svega dobija više i s jedne strane zaštićeno i više dugo godina se radi s decom. Što ne znači da džiu-džica nema potencijal da te sportove u jednom momentu stigne. Jer kao sport mislim da bi možda imala potencijal da bude i bolje. Ali u ovom trenutku sad u Srbiji ne dobijaš, imaš 7 klubova koji se bave s decom, recimo. A u judu imaš 107 ili u rvanju. I sama organizacija je bolja, organizacija takmičenja za decu je bolja. I mislim da je to ono zašto ljudi se odlučuju. Ali što se tiče same mehanike sporta, mislim da džiu-džica ima potencijal možda da bude i bolja od ovih sporta. Mislim da je možda manje privlačan zato što nije olimpijski sport, nije na tom nekom svetskom takmičarskom nivou tako visoko. Tako je, svakako da utiče i to kao neka perspektiva bavljenja time. Jasno.
mene kao roditelja mislim da je to čak i pozitivno, jer neće, jako mali broj dece će postati profesionalni sportisti u bilo kom sportu da ih daš. I meni kao roditelju je bitno šta on dobio od jiu-jitsa, a ja to mogu da sagledam i zato bi ja svoje dete dao na jiu-jitsu, ali opet kažem, ovi neki sportovi su malo stariji, pa su samim tim razvijeniji. Zato ne navodim ga kao najbolji sport za decu. To je jedini razlog. Mlad je sport, to će se svakako razvijati i koliko vidimo razvija se sve više klubova. Evo, pa i naš je počeo da radi sa decom, to pre nismo. To je sigurno budućnost. Znači, zato smo mi to na neki način se dogovorili i krenuli, zato što ja stvarno mislim da je to suština stvaranja dobrih boraca i suština stvaranja neke svesti ljudi o brazilskoj jiu-jitsu jeste da mi krenemo na vreme da se bavimo tom decom. I to je ono što, eto, ja nisam imao tu snagu, moram da kažem iskreno, ali eto, kod vas prepoznajem tu motivaciju i tu energiju da krenete s time i divim se stvarno tome. Ja sam se uvijek plašio na neki način rada s decom, moram i to da kažem. Tako da, ali eto, nadam se da će to, ja mislim da je to budućnost, samo ja nisam imao snagu za to. Jasno. Konkretno. Dobro. Jasno. Sljedeće pitanje malo se nadovezuje na ovo. Jako je popularizovano u jiu-jitsu, konkretno, uglavnom kod rekreativaca, ali sve veći broj profesionalaca, tipa Ivan Flanagan je pričao na svom podcastu kako redovno koristi marihuanu za oporavak post treninga, za opuštanje. Jako česta pojava u jiu-jitsu, kod ljudi koji treniraju jiu-jitsu, to pušenje trave, da kažemo žargonski, posle, pa čak i u toku treninga u nekim slučajevima. Šta misliš o tome? Kakav to ima pozitivan ili negativan uticaj na, nećemo kažemo performans, nego ajde na zdravlje sportiste koji to radi? Što se tiče sad kao doktor, ja moram ljudi da vam kažem da osim ako nije nešto medicinski opravdano, a znaju koje su indikacije za korišćenje preparata, marihuane, opet ne najverovatnije pušenja trave u tom smislu, ja moram da vam kažem da ja nisam za to, kao ni za pušenje obično, tako ni za travu. Ali opet ja zastupam taj stav i u medicini i uopšte u životu da ja nisam neko ko želim da određujem ljudima šta će oni da radi. Neko verovatno ima benefit, osjeća neki benefit toga, neko ne osjeća u tom smislu. U svakom slučaju to su supstance koje su dokazano na neki način štetne. I što ne znači da mi u sportu ne koristimo i neke druge supstance koje mogu biti opet štetne. Znači, opet kažem, na visokom nivou sporta doći ćemo i do toga. Čovek pravi razne kompromise. Sad, što se tiče mog mišljenja kao doktora, ne bih nikom savjetovao. Što se tiče mog mišljenja kao čoveka, ja konkretno to ne radim i opet ne bih s te strane savjetovao, opet se ne mešam u tuđe izbore u smislu, nisam čak ne mogu čak ni da kažem iz ličnog iskustva, pa da sad kažem da sam neki stručnjak u tom smislu da kažem eto meni je pomoglo ili mi nije pomoglo ili nije za mene, čak nisam ni probao, tako da ne znam nemaš li neke informacije, da kažemo sa medicinske strane, recimo, ajde da se okrenemo pušenja, ali da kažemo CBD ulja, ili to je recimo jako popularno za oporavak boraca i to, da li to... Ja mislim da to nije dokazano da studije da utiče na oporavak mišića i svega. Utiče na percepciju tvoju bola i znači ne leči uzrok. Jasno. To je sigurno. Ali sve te na neki način pa i sitno halucinogene supstance mogu da olakšaju sa strane bola nešto što je opet neka prolazna stvar. Znači ti imaš neko zapaljenje u organizmu u smislu mišića posle treninga, laktate i to sve i ako ti to ne percipiraš kao bol, sigurno ćeš imati bolji trenažni proces. Eto, s te strane, ja mislim da oni s te strane koriste. Ali neke studije koje pokazuju da bolje ćeš napredovati, u smislu to nema. Jedna od stvari zbog koje koriste je da podstiče, pa da kažemo, neku vrstu kreativnosti, tako da se izrazim, pa da li to ima nekog smisla? To sam isto čuo. Ne mogu da vam kažem direktno sa medicinske strane to, zato što ta psihijatrija i meni dosta apstraktna, ovako ja se bavim onako medicinom koja je potpuno i ja inače psihijatrima se divim, ali ih slabo tu njihovu nauku razumem. Ali to nije u jiu-jitsu postavljeno prvo. To je bilo, od ranije su ljudi koristili marihuanu u te svrhe da poboljšaju kreativnost i u muzici i ovamo i nam. I opet kažem, moje mišljenje je da treba izbjegavati sve što je štetno, opet treba gledati cost benefit u smislu jiu-jitsa nije profesionalni sport i kao takav treba i da se profiliše dalje. Jer teško da će nekad u nekom momentu, bar u skorijoj budućnosti, biti nešto gde će se zarađivati veliki novac ili i nešto tako. Tako da mislim da je moj iskren savjet mojim prijateljima je ne počinjati to ako već nisi, a opet s druge strane ne mogu 100% kažem da nema neke benefite, a nisam probao.
To je suština zašto bi Jasno. se ogradio od toga skroz. Jasno. A kažem, skoro je bio baš bif sad na ovom zadnjem UFC Invitationalu između Majke Musumecija i Gordona oko upotrebe steroida na takmičenju i slično. Gordon je imao interesantan argument, da kažem, na toj pres konferenciji, gdje je rekao da, što se njega tiče, upotreba anabolika treba bude apsolutno dozvoljena, jer to doprinosi gledljivosti džiu-džica, kažemo, čini da sam sport bude zanimljiviji, da ljudi budu spremniji, brži, jači, da daju više svoj maksimum. Kao Price što je probio. Da. To negde meni zvuči smisleno, da kažem, na tom profesionalnom nivou, ali da li misliš da je takva promocija anabolika negativna zbog potencijalne upotrebe kod rekreativaca i slično? Ja mislim da, što se tiče profesionalnog sporta, naravno, opet gledamo taj cost benefit, u zavisnosti od toga, ako živiš od toga, postoje neke, ajde da kažem, logične zašto bi to koristio. Sad, stvari u tome gde povući onda granicu. Zašto je tu uopšte i nedozvoljeno, po meni? To je neko moje mišljenje. Znači, ti naravno da u nekim malim dozama je čak i medicinski opravdano, da u nekim godinama čitava nauka je testosteron replacement therapy, koja je potpuno opravdana medicinom i tu nema šta. Sad, problem je u tome što gde povući granicu, jer ti ako zarađuješ 6 miliona i ti 6 miliona od jiu-jitsu i ti uzimaš, ne znam, 500 mg testosterona i ti uzimaš 500, zašto ti ne bi uzeo 1000? A onda ti zašto ne bi uzeo 2000, onda ti zašto ne bi uzeo 4000, pa ti 8000 i doveo do toga da na kraju napraviš ne malu negativnu, nego da svi pomru. Jer problem je u tome, ljudi su spremni, pogotovo sada brzo se živi, kapitalizam je surov sistem, ljudi su spremni da zarade egzistencije, ajde da kažem neke slave, para i svega, idu do krajnjih svojih granica i to smo svedoci na društvenim mrežama i svega. A i sada naravno da ćeš ti ako živiš od toga da uzmeš još više da bi bio još bolji. I zbog toga je to, čini mi se, i takva tabu tema, ne zato što je kad bi svi bili ograničeni na 500, ali opet bi sutra se pojavio neki Gordon koji bi rekao ja hoću da uzem 1000. Razumeš? Šta su uopšte sa medicinske strane, da kažemo, rizici korišćenja anabolika, da kažemo za lajka koji se ne bavi time? Pa ovako, onako najlaički gledano. Hormonski balans je jako jedna labilna i vulnerabilna sredina. I ako je ti poremetiš, ti možda imaš sve negativne. Zavisi sad o kojim hormonima pričamo. Da li pričamo o testosteronu, da li pričamo o hormonu rasta, da li pričamo o... Najkrenuo testosteron kao nešto se najbazičnije koristi najviše. Testosteron je muški polni hormon koji nas određuje, jel tako, kao muškarce u nekom razvojnom sistemu. Korišćenje velikih doza pravi negativnu povratnu spregu u smislu lučenja tvog testosterona. Ovo je ono što laici najviše i znaju. Samim tim, kada ponovo treba tvoj testosteron da krene, kada u jednom momentu prestaneš sa tim hormonom, pitanje je, ukoliko postoji već neki problem kod tebe medicinski, da li će moći da se organizam povrati da krene da to stvara. Opet, polni hormoni su bitni za funkcionisanje i svakodnevno funkcionisanje i reprodukciju, pritom mislim na pravljenje dece i na sve. Tako da, ukoliko, znači ti ćeš od sebe, od zdravog čoveka, korišćenjem toga, napraviti bolesnog čoveka koji će biti zavistan od egzogeno unešenog testosterona. To je ono što ti možeš potencijalno sebi, kao najbanalniji primjer, da ne pričamo da utiče na razne druge stvari, ali ajde, to sad nije ni toliko sad važno. Ali ovo je najbanalniji primjer da ti ćeš od jednog normalnog čoveka koji funkcioniše napraviti čoveka koji je zavistan od testosterona koji kupi u apoteci. A plus mentalno? Takođe... Pa mentalno deluje kod različitih ljudi različito, ali povećava agresivnost, povećava sve ono što je neka muška sekundarna polna karakteristika. I može da poveća i dovede do androgene ćelavosti, može da dovede i do do povećane dlake. Znači sve ono što zavisnosti naravno i u kom segmentu života ga uzimaš. Jasno. Da. Tako da, s jedne strane, ja razumem ljude zašto uzimaju, od svih supstanci, znači sad ako bi krenuli da pričamo o svih supstancama koje mi unosimo na svakodnevnom nivou, kafa, da, to sve te pitam. Da li to zapravo pravi neku veću štetu, neto štetu od, ne znam, standardnih poroka koje ljudi imaju? Ako izabereš ovog što je dobio karcinom pluća od pušenja, bolje da je testosteron uzim. Jasno. Tako da, mislim, ako tako pogledaš, ali u svakom slučaju ti užimajući ne isključuje jedno drugo. Znači, trebalo bi, ako živiš zdravo, da ništa od toga ne uzimaš. Ali te testosteronske zamenske terapije koje si pominjao, recimo, da li mogu biti benefitarne za starije vežbače sa povredama, da duže mogu da se bave sportom? Kako da ne? Ja mislim da je to, ja sad nisam za to, iskreno da budem, ja sam kardiohirurg, ali
ajde ovako, što kažu, ne pitaj učenog, nego mučenog, stalno sam preko sporta u kontaktu sa tim. I ja stvarno mislim da to je nešto što je u svetu sve više, a i kod nas će to, pošto mi uvijek kaskamo par godina, u jednom momentu doći kao potpuno TRT, kao potpuno normalna stvar za starije ljude. Jer ti imaš fiziološki pad nivoa hormona koji tebe ograničava... To posle 30. za po procenat jedan opada. Sad zavisi kod svakog, da. Znači, kod nekog i ne padne uopšte, ali kod mnogih i padne. I ti sad imaš, znači, problem da ti, pošto hormoni utiču i na raspoloženje, to smo rekli i na sve, znači ti imaš čitavu jednu fazu depresivnih epizoda koja se javlja kod ljudi sa padom testosterona, što je opet, eto, izlečivo sa injekcijom testosterona. Ali opet to je u saradnji sa doktorima i medicinski opravo. Znači ne zarad performansi u sportu, nego zarad nadoknade onoga što ti fali sa godinom. Jasno, znači negde mišljenje tvoje da bi to trebalo na profesionalnom nivou biti zabranjeno, da ne bi došlo do velike zloupotrebe. Biće ogromna zloupotreba, zato što ti imaš jednog Gordona koji će, Gordon sad kaže treba koristiti, ali da može 1000 da se koristi, Gordon bi izašao i rekao bi 2000 može. Da. I onda u jednom momentu će se stati s tim. Neće stati dok svi ne pomru sportisti. I onda šta mi promovišemo toj deci? Jer na kraju krajeva svi ti ljudi koji su reprezenti sporta, oni služe da nas, odnosno decu našu, nagone na zdraviji način života. I zato su oni i manekeni, kakav je to maneken kad svi umru? Ne. Razumiješ od komplikacija? Interesantno je, recimo, Craig Jones reklamira jedan sponsor, ovo je Marek Health. TRT, ona kompanija. Tako je, TRT klinika. I on otvoreno priča o svom ciklusu i o tome o terapiji koju koristi preko TRT. I on to zove terapiju, međutim, te doze koje on koristi definitivno nisu terapijske po defaultu. Više je blest. Da. Tako je. Tako da, ne znam kako to može da utiče. Sve više otvorenije, to je ono kao šta se... Da li je to dobro, pričati o tome na taj način? Mora da se na društvenim mrežama pomeraju granice. Niko više neće da gleda ono što je već 100 puta ispričano. Znači, to smo svedoci, u realitima. To ja sve mislim da je na neki način loše, ali ljudi traže novi show. Jasno. Bili su ranije zanimljivi ljudima kečeri. Sad više nisu kečeri jer je to nameštena borba, sad svi hoće gledaju pravu tuču u oktagonu, zato je MMA postao popularan. Tako isto to sve ide ka tome, jednostavno sve je dostupno svima, svakakve informacije preko društvenih mreža i ljudi traže još. Više nije interesantno da ti vidiš nekog da skače u vodu, nego sad ćeš da ga vidiš da skoči s padobranom koji će da otvori u zadnjem momentu ispred betonske zgrade pre nego što padne. I to je ono što je interesantno na TikToku, Instagramu. Znači, ljudi malte ne ginu da bi napravili kontent i da bi napravili sebe poznatim na društvenim mrežama. To je naravno loše kuda ide svet. Ja ne znam da će to završiti i to je sad pitanje, ali svi idu u korak sa tim. Drugo, svedoci smo toga da sve manje su mere represije prema ljudima i svi više ljudi idu ka tome, radi bre ti šta hoćeš i gledaj samo sebe, ne ugrožavaj druge. To što ja uzimam 1000-2000 mg testosterona, to nikog osim mene suštinski ne ugrožava. I ide se ka tome i kako pričamo o marihuani, sve više zemalja da to nije zabranjeno. Sve više zemalja da testosteron neće biti zabranjeno. Znači to je jednostavno stvar, ti si gospodar svog zdravlja i svoje sudbine, radi šta hoćeš. Sad, kažem ti, sport s druge strane ima i tu komponentu da treba da bude uzor mladim ljudima. I zbog toga oni i prave te, naravno da je i nama bolje da istrči za 20 stotinki bolje. Biće zabavnije, definitivno. Biće zabavnije. Ovo što Gordon kaže, dobit ćemo gladiatore. Tako je, dobit ćeš gladiatore koji će svi da umru. Jer će prvi da kaže Gordon, jebote, stigo me uzima 1000, daj da ja uzem 2000, da ja uzem 3, 5000 i na kraju će svi da pomru. On već ima probleme sa stomakom. On čovjek ima već probleme koji deluju kao tako. Da li se isplati rizikovati zdravlje samo za show? To je nešto što recimo MMA borci rade stalno, samim ulaskom u ring. Sa strane gde se plaća puno, verovatno njima izgleda da da. Sad, on je, kažem opet, gospodar svog zdravlja, možda kaže, hoću da umrem u 30, hoću budem milioner. Milioner ću budem tako što ću pobedim tog sledećeg, moram budem u većoj dozi. To je problem zloupotrebe, što nema granice gde možda povuče. Vidimo kao kad zaradim miliona, onda ću se lečiti od problema koje sam, da. Drugo, smo već kod ove teme samo da se povežemo sa ovim pitanjem vezano za skidanje kilograma opet na profesionalnom nivou i na BJJ turnirima u Srbiji za medalju od $3. Da, od skoro na svim turnirima uvedeno merenje to dan ranije i svedoci smo da ljudi sad sve češće na BJJ takmičenja dolaze umotani u kese, skidaju danima, koriste lasikse za dehidrataciju i ostalo. Šta misliš o tome? Mislim, jiu-jitsa se dosta oslanja na MMA i postala je popularna zahvaljujući
jel tako, velikoj većini, zahvaljujući popularnosti MMA i kako je to sve krenulo sa Royceom Gracie i sve to, i to je bilo neodvojeno jedno od drugog do skora. Mislim da je, opet ako gledamo cost benefit, da je to potpuna budalaština. Da ti skidaš da bi osvojio $3 medalju, da ugrožavaš svoje zdravlje, pritom da znate ljudi sad, onako, svi ti ljudi koji zarađuju milione, oni imaju ozbiljne timove koji njima u tome pomožu. Znači, ne obuči se onu kesu, uzme laseks i trči u nadi da mu kalijum neće skočiti i srce stati. Ili pasti kalijum. Suština je priče da oni imaju ogromne timove koji njih posle stavljaju na infuzije, vraćaju te i to je donekle po meni opravdano opet zbog toga što je velika lova u igri. I oni ljudi zbog te velike love, od koje žive, od kojih izdržavaju svoje porodice, još 100 nekih ljudi koji idu oko njih, oni moraju da prave radikalne stvari, jer to je show. Show traži radikalne stvari. Niko neće da gleda ljude kako sede bez veze. Ljudi hoće da gledaju ljude koji idu do krajnjih granica svojih mogućnosti. I to su krajnje granice njihovih mogućnosti. U jiu-jitsi, koja bi trebalo da bude jedan relaksirani, rekreativni sport u kome svi uživamo i u kome svi živimo, taj život, ajde da kažem, što zdravijeg i što većeg druženja i što većeg putovanja i svega toga, mislim da to ne bi trebalo da bude deo. Da li misliš da im to daje zapravo na ovom nivou neku prednost? Ja mislim da ne, jer ti ako skineš pitanje u jiu-jitsi, pogotovo na nivoima, znači ne pričam sad o nekom vrhunskom nivou gde su svi dobri. Pričamo na ovom našem nivou, lokalnom. Doći ćeš, prijavit će ti se u 76 neki bolji lik i strešćete, bez veze si spuštao, možda da si bio do 8-2, naletao bi na lošik. To je toliko random u tom nivou belih, plavih, ljubičastih, pa i u Srbiji crnih. A to je beginner, to je beginneri uglavnom. Oni se najviše opterećuju time zapravo, to je fascinantno. Znači ti skineš i dođeš u kategoriju da imaš sasvim slučajno 3 mnogo bolja borca, koji su sandbagovali, spustili se, treniraju luta livre, nemaju pojasevi, došli i izgazete u 7-6, a da si normalno išao 8-2, spavao bi, jeo normalno, došao bi, možda se niko ne bi taj dan prijavio, jer to je toliko random na tom nivou da to je, i nivo poznavanja veštine je toliko različit u tim nivoima da ti ništa ne dobiješ. Mislim, mi konkretno u našim borcima, kad god nas pitaju, savjetujemo na koje si kilaži, bori se na toj kilaži, mislim. To je najpametnije. Eventualno diži tegove, popneš kilažu da budeš jači. Da budeš jači. Ja mislim da je to samo neka vrsta lutrije koga ćeš ti izvući. To su toliko različiti nivoji ljudi da je to... To je nešto ja mislim isto. Mislim da to ne pravi nikakav benefit njima u borbi, konkretan. Mislim, može se desi eventualno... Može se desi, ali opet je lutrija. Ako je jako slično, tako je. Ali desi se da dođu da budu skloni ceđeni skidana kila. I da budu još lošiji. I da budu katastrofalno slabi. Ne vrate kila kako treba, pa im bude muka, pozlim, pa... Mislim, to smo viđali isto. Pogotovo u beginnerima. Tako je. Jer oni to rade random, Ti si meni Nemke dao savjet kad sam došao u klub da popnem 20 kila. Evo, poslušao sam. Nemke svima daje taj savjet. Ja sam popeo 15 kila, ti si 20. Ja sam bio veliki sam bio fan Teddy Rinera u judu, pratim ga i dalje, ajde on se takmiči dalje. Uvijek sam želeo da imam jednog borca, tako nekog od 140 kila koji će da dođe i da kako god... Ne možemo baš toliko da stignemo, iskreno. Mnogo je to. Za vas je možda kasno, da, ali ovi mladi neki momci... Ali ono gde si nam pomogao, definitivno ove kategorije u kojima se mi nalazimo, minus 100 plus 100 kila, su tehnički značajno lošije od ovih nižih. To je uvek tako stoji. Značajno je manji put takmičara, tako je, i značajno je lakše osvajati medalje, boriti se tu. Iskreno. Tako da sa te neke taktičke strane je prednost definitivno dići kilaž. To je zbog same statistike, jer ti imaš koliko imaš ljudi u 7-6 koji se bave jiu-jitsom, koliko imaš ljudi preko 100. I imaš ih 20. Definitivno kad pogledaš na svetskom nivou kvalitet boraca u 7-7, 6-6 i 8-8 kategorijama. Kakva je to jiu-jitsu? To su ludilo, da, ovi ni nemaju pojma. Se Gordon u 9-9 zapravo toliko dominantan jer je većina 9-9 boraca značajno lošija. Ne zato što je on toliko bolji tehnički od, ne znam, dobrih 8-8 i 7-7 boraca. Pogotovo kada iz nekih manjih kategorija popneš na te to je super, ali to je opet, jeste, ali to je opet dobijaš sve ako kreneš kao mlad. Jer ti si kao mlad, imaš malo kilaža. I definitivno je bolje ako si ti imao 6-6 pa dobiješ na 99, nego ako tvoja džica s 99 kila mora da je primeniš u 66. Definitivno ćeš se bolje odraditi ovo. Hvala Lalo, hvala. A kaži mi sad, čovjek iza kamere. Naturalan borac koji je popeo sa godinama, kažemo, krenuo je na vreme kao mlad, nije koristio hemiju, popeo je sa, ne znam, 66 na 80 kila i iskusan borac koji stoji na 80 kila, ali je uzeo hemiju da se pojača. Kakva može bude razlika između njih? Mislim, da li je to... Ja mislim iskreno da ti, ako si kao zreo čovek, imaš jiu-jitsu 66 kilaša i popneš tu na visoku, to je najbolji napredak.
jer ti si razvio jednu igru. Mislim da time zapravo možeš da pariraš hemičarima, da ih tako nazovem. Ne, ja pričam da je bolje ovaj hemičar, će možda bolje proći. Zato što, ne, ljudi, to ste svedoci i vi. Znači, kogod je talentovan klinac koji dođe sa 14 godina, nikad ne može da napreduje kao programer od 30 koji je došao. U prvom segmentu života. Znači, pričamo prvi godinu, 2-3 treninga. Jer ovo je zreo čovek koji zna da pristupi treningu, zna da pristupi svoj psihi, zna da razume kad mu kaže šta je underhook, šta je overhook, šta je ovo, šta je ono, a imaš klinca jednog koji je došao tu da ubije sat i po i da brzo ide kući radi domaći i da razmišlja o nekih 100 drugih stvari. Nikad ne mogu klinci na kraju dana, u 35. kad povučeš liniju, posle 20 godina trenanja, ovaj koji je krenuo s 10-15 će biti bolji. Ali kad sad izdvojiš, znači, kažem ti, jiu-jitsu je sport gde dolaze ljudi koji su, onako, ajde da kažem, po edukaciji viši nego na drugim borilačkim sportovima. Znači ti ako dođeš, dovedeš tog nekog programera od 30 godina koliko smo svi imali, on će za 2 godine biti super plavi pojas razbijač. A klinac od 14 godina za 2 godine će bude apsolutni polupočetnik, osim ako neki veliki talent, samo zbog psihe koja je ovome razvijena, ovaj čovek koji je razvio psihu. I on ako razvije tu igru, tehnički dobru igru kao zreo čovek, i onda nabije kilažu, njemu će ostati ta tehnički dobra igra, je tako, od 66 kila. Ti da bi u 66 kila pravio, ti moraš da fantastično praviš egzekuciju tehnika da bi ti prošao u 66 kila, što u 99 ne moraš. Tako da mislim da to najbolji napredak. Sad, nije dobar za svetsku klasu zato što si izgubio vreme jer si krenuo 30. Ali ako pričamo sad o nekim malom periodu vremena, mislim da taj će prođe super. Taj što je došao do ljubičastog sa 66, onda uzeo hemiju i došao na 90. Taj će bude super. U tim nekim manjim. Dobro. Ajde kažem, ovdje imamo još jedno medicinsko BJJ pitanje. Čest problem s kojim se srećemo ovako na strunjačama su ta kožna oboljenja. Ne znam koliko si puta pričao o tome i kako, mi smo imali svi problema sa ringwormom, snapom i slično. Ajde kažem, koja su to najčešće kožna oboljenja, koji su njihovi rizici i kako ih prevenirati i lečiti u slučaju dobijenja? Pa ovako, to je velika tabu tema i ljudi se toga plaše, nisu, ajde kažem, u medicini. U principu taj ringworm, ta stvar koju najviše ljudi dobijaju na strunjačama, to je potpuno benigna stvar. I ljudi ne bi trebalo toga uopšte se plaše. Problem je što je zarazna, treba pauzirati od treninga, treba koristiti terapiju, mi svi koristimo te kreme kada to dobijemo i to sve. To je nešto što je sastavni deo sporta. Znači, kad smo pričali o tome šta ti jiu-jitsa da, ništa nema džabe. Znači, mora nešto i da ti uzme. Znači, bit ćeš malo povređen, pomalo borećete mišići, jer sve što se radi jako i u teretanu koji ješ jako imaćeš upalo mišića i imaćeš nekih sitnih problema, jer je to ozbiljan fizički kontakt u jednom dugom vremenskom periodu sa opet jakim treningom gde dolazi do pada imuniteta na svakom treningu. Tebi svako trčanje 20 km je pad imuniteta, svaka trening jiu-jitsa ti je neki minimalni, svaki trening ti je minimalni pad, tako je, stres na organizam. I ti sa tim padom imuniteta dovodiš sebe, svuda se nalaze gljivice, da znate, nije samo naravno na vlažnoj, znojevoj sredini ih ima najviše i šansa da to dobiješ u tom padu imuniteta je solidna. Uglavnom, mi to dobijamo od ljudi koji se profesionalnije bave, jer oni jače treniraju, imaju veće padove imuniteta i oni uglavnom dobijaju. Tako da i oni onda to prenose dalje. Potpuno benigna stvar, ne treba obraćati pažnju, samo treba pauzirati se ne bi dalje širilo i mazati s tim i ne umre. Sad, s druge strane imamo ta staf infekciju koja je s druge strane jako opasna i koja može da se pojavi isto. Ona može da bude uzrok i jakim ožicima i sepsi i gubitku ekstremiteta i svašta je opisano. Ne tako često, ako se prepozna na vreme, a često se prepozna na vreme jer mi to očekujemo da može da dođe, nije tako česta kao gljivične infekcije, tako da to treba razlikovati. Znači, staf definitivno je zarazna. Ona je naravno isto zarazna, ali stafilokok je inače poznati kao, on izaziva, možda zove endokarditis i neke druge infekcije drugih organa, samim tim jedna ozbiljna stvar koja se treba ozbiljno pozabaviti uvek kad se pojavi. Kako se prepoznaje? Kako je razlika? Nažalost, može ne različiti, ali razlika je što su to, imaju karakter na neki način otvorenih rana. Znači, bakterija manje štedi tkiva nego gljivica. Gljivica, onako svi znamo kako ringworm izgleda kao neka kružna, koji niti svrbi, niti ništa. Staf je i bolan i to je prava rana i to je u principu, ako mene pitate, ja uopšte ne pridem nikakav značaj ringwormu, ali stafu smatram kao nešto što nije moralo da se pojavi u borilačkim sportovima, ali nažalost postoji. U Srbiji nije naročito često, ali u svetu gledali ste svi ove snimke šta sve može da dovede. Znači, pogotovo ako se ne reaguje na vreme. Mora se reaguje na vreme. Stafilokok je jedna opasna bakterija koja mora, recimo u kardiohirurgiji, vi ako izolujete stafilokok iz srčanog mišića, on je indikacija odmah za operaciju, bez obzira na
operaciju srca. Tako da stafilokok sam po sebi je takav da on iziskuje odmah operaciju. Znači Tako da, i infekcije stafilokokom spoljaše te kožne i to mogu da odu... mogu nekad u nekom na padu unutrašnje imuniteta, organe, ako nastaviš da treniraš jako i to, mogu da odu na srce i da naprave, ako imaš predispoziciju neku i to. Tako da, a ti to ne možeš ni nekad ni da znaš da li imaš predispoziciju. Tako da u principu staf treba ozbiljno shvatiti, a iskreno sad onako, ajde s medicinske strane, stvarno ringworm potpuno ljudi možda zanemariti i smate kao neku... Ukratko zbog naše pošto svi laici i ne poznajemo materiju toliko kao ti svakako, trebalo bi svaku promjenu na koži proveriti sa svaku promjenu na koži, tako je, proveriti da se vidi šta je. I to će u 99% slučaja biti ringworm. Jasno. Ili neka druga glupost, virusna, neka infekcija bezvezna ili tako nešto. A preskočiti 3 treninga i mazati Lamisil, što mi mažemo stalno. I Lamisil je stvarno, čini se meni ovako, ja ne pričam ovo sa strane nekih studija koje sam gledao, ali u odnosu na Canesten razbija stvarno, bar kod nas je taj bio. Ima i neki klipovi gde je Eddie Bravo iz Ten Planeta isto pominje Lamisil, bukvalno da koriste... Eto vidiš, Lamisil je meni, super stvar. Ja sam koristio, ja se 2 puta sam imao ringworm i stvarno za 7 dana nestane. Ja sam stvarno nešto dobro prolazio, ja mislim da sam samo jednom imao u životu za ovih 20 godina, tako da baš sam onako imao sreće s te strane, ali ne sad kad to kažem, sad će mi izaći. Ništa je treba mnogo pričati. Ne treba, evo, ja za 10 godina sam imao jednom ringworm i sad skoro na moru što sam dobio bukvalno staf. Ti si uspio i staf da dobiješ, da, i to na moru. Staf na kolenu, da mi se inficiralo posle 8 dana mora. Čekaj, ali ovo se potpuno kosi sa Nemanjinom izjavom da je faza inkubacije. Pod stresom treninga imaš pad. Ne, dobro, i na suncu jako mi isto ima pad. Nije ni sunce dobro. Sad onako ništa u nekim... Znači to može isto da utiče na pad imuniteta? Pa znaš šta, svaki organizam drugačiji. Jasno. Znaš, sad ne možeš ti tu tačno znaš, kad nekad i u najvećem imunitetu ti se javi. Ovo su ti, kažem ti, sve šanse. To je kao kad u medicini ti je sve sistem šanse i da će se desiti. Znači, ako ti pušiš, već naravno da gomila pušača ne dobije karcinom pluća. Ali u 1000 ljudi koji puše, bit će više karcinoma pluća. Sve je igra velikih brojeva. Jasno. Tako da ti gledaš da preveniraš, a možda nećeš prevenirati. Znači, što se te infekcije tiče, to nije samo... Da kažemo, mi svi dođemo u kontakt sa stafom, ili tako? Staf je svuda na koži ovako, da. Samo je bitno da li će pasti imunitet i da li će ti reagovati. Da li će ti ući kroz neku mikropovredu. Ja sam imao neki na početku, kad sam nisam krenuo da treniram, ali sam tek krenuo da radim. Imao sam neku malu povredicu, onaj tatami burn, kad se popečeš onako, bezvezna glupost neka. I radio sam već na kardiohirurgiji i desilo mi se da mi se inficiralo, da mi je ušao neki acinetobakter. To je neka užasna infekcija, užasna bakterija bolnička koju sam ja tako hodajući po bolnici, pošto sam imao ranicu pokupio. Za malo da mi seku nogu, bukvalno sam ležao 2 dana dok mi nisu pogodili, neki antibiotik su mi dali nemogući, to mi je prošlo za 1 dan kad su pogodili antibiotik. Tako u stvarno treba biti oprezan što se tiče svega, pogledati, ali uglavnom u 99% smo ljudi naprašili bez veze. U 99% slučaja je to ringworm koji je apsolutno zanemarljiva stvar. Kaži, koliko zapravo uticaja, s obzirom sad rekao je to svuda nalazi svakako, ima to tretiranje površine gde se trenira, čišćenje i sve ostalo? Pa ja to, onako sad, ako pričam opet o zakonu nekih broja, veća je šansa ako čistiš da nećeš imati. Sad ja sam svedok toga, da ne pominjem, mi ovdje imamo stvarno uslove, naša se sala čisti 2 do 3 puta dnevno. Ja mislim da to, ne znam, sad druge sale... I čisti, nije da, samo imamo čoveka koji je samo zadužen da 3 puta dnevno čisti salu. I opet nam se povremeno pojavi. Tako da, opet sporadično, kažem, ne znam, nema garancije suštinski, a opet znam neke ljude koji malte ne čiste uopšte te sale i opet imaju za nijansu više od nas. Mi stvarno nemamo mnogo problema, ali eto. Više možda do tog pada imuniteta, pošto se ja bukvalno pred more... I zbog zaraznosti, znaš. Jer ako ti sad recimo, ti treniraju tu, u principu što je sport, profesionalni ljudi više treniraju, više imaju. Znači, nastojeći džudisti koji treniraju 3 puta dnevno, i 3 puta dnevno su na strunjačama imati više nego. Šta možemo mi da uradimo da popravimo taj imunitet? Zapravo, to suplementacija neka, reklamiraju se razni proizvodi za... Svi ti razni proizvodi imaju možda neke veze. U principu, gledano, sva ta pomoćna sredstva koja nisu registrovana kao lek nije dokazano 100% da rade. Zato ti pitam. Ali da, jer svako nikad ne znam da li to što pijem zapravo radi nešto ili ne radi. I da li sam bacio pare... Osjećaš se placebo malo... Da, ali i placebo je nekad dovoljno ti zaštiti. Tako da ne znam, u principu ja isto pijem svašta od tih vitamina i tih koenzima i masnih kiselina i svega toga,
a opet kažem nije tu ništa 100% dokazano, ne znam. Svaki godinu dana se pojavi nešto alfa lipoproteinska, sad svi to piju, pa ne znam, ashwagandha, pa ovo, pa ono. Svaki dio pojavi se neki preparat novi koji je sad najbolji za sve. Ali u svakom slučaju nekom sigurno pomogne. Tako da, recimo vi kad pričate o tribulusu, ja ono kad sam gledao malo te neke radove i to, suški nisam našao ni jedan zvanični dokaz da on povećava nivo. Pa malo poveća LH, i to je to u principu. Ali nemaš neku studiju koja kaže da je dokazano 100%. A opet ljudi kažu da im bolje od toga. Tako da... Kaži mi na tu temu sad još jedna jako veliki trend u svetu jiu-jitsu, MMA, sve hladne kupke. Kako je tvoje mišljenje o tome? Pa to je, pazi, dobar stres da, ako pričam se kardiovaskularno, ako imaš neko oboljenje, odlična stvar da te udari, da te zvekne srčani udar. Kroz jedan, tu si lagan. Kroz jedan, tako je. Znači to zapravo povećava rizik od... U tom momentu da, ali ta gimnastika krvnih sudova je stvarno dokazano da je dobra za krvne sudove globalno. Ali ako ti sad vruć s treninga uletiš u nekim zrelim godinama, pričamo sad da nas ima dosta koji nismo u 17. do 25. da, gde već možda imaš, ja sam operisao ljude od 40 godina, ne jednog, nego gomilu od ishemijske bolesti srca, koji naravno nisu imali pojma 6 meseci pre toga da imaju, znači, a imali su, to je bolest koja je hronična, koja se stvara s dugo vremena, postoji šansa da te zvekne sa tom vazokonstrikcijom srčani udar ako uletiš. Sad, ako si ti potpuno zdrav, to hladno vrući, to ima nekog smisla za gimnastiku krvnih sudova i kažu da je izlaganje i tim saunama i posle tim hladnim kupkama, da je to super stvar. I dokazano je čak u nekim studijima, ne sad nešto posebno, dokazano je da je dobro. Kad se koriste zajedno ili... Kad se koriste za oporavak... Ne, mislim, kad se koriste sauna i hladna kupka zajedno... Ja sam nailazio na zajedno. Ili postoji i ono... Ali ti kad vruć od treninga izađeš, to ti je zajedno, maltene. Da, to je kao kad si sauna, kod da si u sauni. Da, ti si dilatiran kod da si u sauni. Tako da, definitivno to ima benefit, samo treba biti pažljiv i treba se pre toga ispitati da slučajno nisi ti taj koji ima neku bolest srca koju nisi vidio, pa to je odlična stvar da ti stane srce. Ovako, definitivno super, da. Mislim da je sauna, mislim da su gostovale neka doktorka sauna kod Joe Rogana za kardiovaskularni. Nisam siguran da je baš dobra. To ti je dilatacija koja u tom trenutku pravi benefit, ali... Ima nekih studija koje su pokazali da kardiovaskularni bolesnici u svom rehabilitaciji ne idu u saunu. Da, to vidiš. Sa te strane. A to pričamo o ljudima bolestima od srca. Znači, mi sad ne pričamo o tome. Vi mene pitate za zdrave ljude. Jasno. Jel tako? Pa kažemo ljudi koji treniraju, pretpostavljamo da nisu kardiovaskularni bolesnici. Jer ti prvi test koji radiš kad hoćemo da vidimo da li si bolestan srca je test opterećenja. I ova jiu-jitsu je na neki način, meni kogod iz jiu-jitsu dođe i kaže možda imam nešto, ja mu odmah kažem čoveče, nemaš ništa, čim ti test opterećenjem svaki 3 put nedeljno... Ultimativni test opterećenjem prolaziš svaki 3 put nedeljno, nemaš nikakve probleme, onda najvjerojatnije nemaš ishemijskog srca. Tako da s te strane, da. Dobro. Ništa, imam jedno pitanje vezano za jiu-jitsu, nije ovako tvoja ova druga struka. Vezano za jiu-jitsu i pravila trenuta na takmičenjima. Da li misliš da može nešto se uradi sa pravilima, sa borbama, da se učini sama borba zanimljivija publici koja se ne bavi jiu-jitsu? Pa pazi, ja imam mišljenje o tome. Sad ja nisam više u tim pravilima koliko ste vi. Ja kad sam ja bavio time i kad sam ja bio neki autoritet za to, mi smo svi samo u principu IBJJF pravila, tek je kretao ADCC i to je tad jedno i postalo. Tako da sad je to otišlo do toga da ja više, pravo da ti kažem, koliko si dugo uopšte baviš jiu-jitsom? Ja sam 2003. krenuo. Da, znači 21 godinu. Znači tad kad je to krenulo, svi smo učili taj IBJJF pravila i znali smo šta ne sme, rip ne sme, ovo ne sme, prevrtanje iz ovog nije, iz ovog jeste i svi smo ta pravila znali i bilo nam je lakše, odmah da vam kažem, nego vama sada. Ali ono što ja mislim, da bi se jiu-jitsa napravila da može da se gleda, ja sam o tome puno razmišljao tada i to mi je baš onako bilo. Jedini način je da se kazne toliko intenziviraju da se bukvalno uništi jiu-jitsa ovakav kako mi poznajemo. I to je jedini način po meni da bude. Ja lično, evo sad to je nepopularno mišljenje, ja lično kad pustim finale svetskog prvenstva između dva borca, ne pričam sad Galvao i Gordon Ryan, koji su napravili MMA beef oko toga, maltene, da mi svi hoće šamarali se pre i ovo, nego neka dva borca polupoznata koje rade u 88 neko takmičenje. Ja u 10 minuta premotavam da vidim kad se nešto desi, pa vratim da vidim šta se desi. Znači ja njih da gledam kako sede jedan drugom u gardu ili kako nešto bez veze stoje,
to ili guraju se, pogotovo ako su neke kategorije veće gde nemaju neku Glavama zavidnu, guraju. da, neku zavidno rvanje, to je stvarno jedno dosadan za gledanje, čak i nama koji smo ceo život posvetili tome, a mogu samo da zamislim koliko je dosta ljudima koji nemaju pojma. Tako da globalno gledano... Kelme juče imao i sliku izbačenu sa takmičenja gde gleda borbu ispred sebe i tačno mu licu vidiš da mu nije dobro. Dobro, kad se s aspekta sudije posle morao 10 sati i da ti dovedu gore, nema ti bez njega. Ali hoću da vam kažem šta ja mislim. Ja mislim da mora skrati vreme, niko nema živaca 10 minuta da gleda, i mora da se intenzivira kazne. Tim putem je judo isto krenuo. Ne znam koliko ste svedoci ranijeg, kako je judo ranije izgledao i kako sada izgleda. U principu, ako ti odmah kažnjavaš... Sad da se Šido dobija za sve. Sad se i bune da malo smanje. Ali ovde kad bi mi uveli kazne za sve, znači čim si u gardu, tap ništa ne rade obojica, tap 2 kazne. I da treća kazna bude kraj borbe za tog nekog trećeg koji napravi. Sad je trenutno 4. ali to ti to. Ili 4, nema veze. Ali da se te kazne zavisi od pravila po ADCC-u, ne postoji limit sa kaznama, možda ga kažavaš do sutra i dobija negativne poene samo. I onda on nema, kako bi ti rekao, ne teraš ga da radi. Ovako ja znam da mora da eksplodiram odmah. Jer ako ne napravim nešto u roku od tap, obojica, rvu se glavama, tap 2 kazne svakom. Tap druga 2 kazne svakom. I prvi koji dobije prvi 1 kaznu, kraj borbe. Nema šta mi tu, 2 minute, čao, doviđenja. Jesu, znači ovo je na neki način i apel sudijskoj ekipi srpskoj da pojača kažnjavanje. Zapravo ne. Zapravo ne, zato što mi da će to da uništi jiu-jitsu kakva jeste. Bitno je, mi želimo da jiu-jitsa u svakom aspektu napreduje, jel tako svi? Ali opet s druge strane ne želimo da izgubi tu neku svoju... Šta je u stvari zadatak naš u toj jiu-jitsi? Šta mi od nje hoćemo napraviti? Da li napravimo sport, ili hoćemo da se fokusiramo na ovo što mi sad imamo? To je primjenjiv sport na ulici, najbolji za starije rekreativce, dobar za treniranje. Sport će je uništiti. Već se to dešava. Znači, sport je jiu-jitsu, kako sam ja radio 2003. i ova sada koju rade klinci, ona nije više toliko primjenjiva kao što je bila ta 2003. Definitivno. Zbog berimbola, nekih takih gluposti koje su 50-50, koje su dovele do toga da to više nije... Neminovno će se to desiti kad postaje sport. Recimo ti kad pogledaš judo, oni su svi jaki, tako i moćni ovako, ali nije naročito jiu-jitsu, svaki pipare uvek dao na, ne pričam sad recimo ako izvojite kukolja i prosječnog rekreativca na jiu-jitsu, ali kad bi uzeli kukolja judistu i kukolja jiu-jitsera, kukolja jiu-jitsa bi ubio kukolja judistu na ulici, odmah da vam kažem. Da. Znači kad bi ista 2 čoveka sa podjednakim znanjem u jiu-jitsu i judo ustavio. Ali judo je išao putem da postane olimpijski sport, da postane sport. I meni je, recimo, ja pratim i veliki sam fan i gledam stalno judo i uživam u judu stvarno. Mnogo više nego u gledanju jiu-jitsa, odmah da vam kažem. Tako da, ali put bi bio taj, da li mislim da je to pametno? Ne. Mislim da ne. Da treba da bude ovo što je sada. A što se tiče ovih svetskih trendova, recimo od toga, evo pomenuo si Gordona i Galois, pa sad imamo Craiga i Gordona, taj beef, trash talk, taj MMA model ponašanja koji koriste za popularizaciju sporta, kako oni kažu. Da li misliš da je to dobro za sport ili nije? Ja iskreno mislim da je to dobro za popularizaciju. Svi ovi što pričaju, ja konkretno nisam taj tip i ja konkretno, meni se više sviđa onaj deo ka judo u jiu-jitsu. Ali sama jiu-jitsu je nastala tako što su Gracie upadali u dođoje raznim ljudima, tukli ih po ulici, po plaži i tako je postao popularan taj sport, tako što se dokazao kad ne primije. I suštinski je ovo sad nastavak samo toga na nivou koji danas se prepoznaje, to su te društvene mreže i sve. Tako da ja mislim iskreno da je to put ka popularizaciji. Meni, nažalost, ne leži mnogo... Da misliš da to treba raditi na lokalnom nivou? To je moje pitanje sledeće. Pa ja nekako uživam u tome. Šta god da se na lokalnom... Evo, globalno kad pričam ovako, koga briga da li će sad Kelme da prebije Nikija ili će Niki da prebije Kelme? To nikog ne zanima. Ali, ako Niki prvo lupi šamar Kelme, onda Kelme ode pa pljune Nikijevu ženu ispred kući, onda će ljudi početi da razmišljaju o tome i zanimaći. I to je jedini put da mi ljude koji se ne bavimo jiu-jitsom zainteresujemo. Na neki način je to... Zapisujemo on to scenariju. Ne, pišem sve u glavi. Ne, hoću da ti kažem, na neki način je to, kako bih rekao, nije nešto što kao treba raditi. Mi pravimo reality od svog sporta. Da. S jedne strane. Pa to, da li to... Ako ćeš da bude popularan, ja ne vidim drugi način. Jer je s jedne strane dosadan za gledanje, a s druge strane, ako promovišemo to, postaćemo na kraju judo. Već imaš taj respekt i sve u judo. Ja živim po tim kodeksima. Zato što meni, u prirodi mog posla i moje ličnosti više leže. Ali opet ne gledam tog najfinijeg, nego gledam upravo Gordona i Galois i ja. Znači, kada me pitaš šta gledam, ja sam jedva čekao tu borbu da vidim. Iskreno. Kažem ti, ja mislim da to nije lepo, ali to je jedini način. Eto. Nažalost, da.
Ili Pa na sreću. ili ne znam da li Ili na nažalost, sreću, nije, da. Jer ti kad pogledaš MMA borci, MMA je to je ceo cirkus napravljen, u stvari i na Da bi kraju ljudi ne nameštena platili borba. kartu. Tako je. Da. Mene kao neko ko je Pay-per-view. voleo MMA i kome se na neki način malo zgadio MMA i prestao da gledam u velikoj većini, je to odbilo od sporta što se pretvorio u taj cirkus. Ali ja sam svestan toga da na većinu ne deluje tako, već suprotno. Ali i na tebe suštinski Tako podsvesno ne deluje tako. I dalje ti, kad te bombarduju neke informacije, i dalje te zanima da li će da dobije, ne znam, ovaj ili onaj. Jer su te pripremili Da, da iskreno te da, zanima. proverim rezultat, to je istina, ali ne mogu gledam borbe više. Toliko su mi se, ta cijela priča uvodna oko borbi je počela mi se gadi, onako jako. I Da. to će Samo ići... uvod i posle Da, i fajta posle da pogledam vidimo ko rezultat će, da. Ali i onda bude taj- fazu, do jaja. Ali taj Pobedi stav, ga, Gordon Ryan, Craig Jones, koji je jedan sjajan stand-up komičar, sve Craig zajedno Jones je ovako, meni je fenomenalan. on super interesantan, oni su učinili za jiu-jitsu popularizaciju mnogo više nego Majki Musumeci, Realno. razumeš, ili ne znam, Kron Da, Gracie, naravno. koji misli da je zemlja ravna. Tako da hoću da vam kažem, bez obzira što nije ovaj ništa loši borac. Craig, su ovi sjajni, ali i ovi su sjajni. Ali ti kad pogledaš jednog, ne znam, Cyborga, koji je tebi potpuno prazna ličnost u kojoj ne znaš ništa, osim eto, da je dobar u jiu-jitsu, i tebi sad on, baš pravo ti kažem, ni nemam pojma što s njim dešava. A ove pratimo, gledamo šta će da rade, gledamo šta će. Tako da to je put ka popularizaciji u ovom današnjem svetu definitivno jedini. Jasno. Da. Dobro. Sljedeće pitanje, šta misliš o problemu sandbagginga koji se javlja na svim takmičenjima? Da li se može rešiti, kako i da li te ljude treba zapravo možda prozivati javno, oduzimati im medalje nakon takmičenja kad se sazna da su Pa ono što ja mislim, ispod svoje klase i to je ostalo? strašan problem u jiu-jitsu, zato što je jiu-jitsa na neki način jeste kompetitivni sport, a s druge strane sve ove privatne firme idu ka tome da tebi pruže što bolju uslugu. Pričam o IBJF-u, AGP-u, ADCC-u. I oni prave namerno sve te silne kategorije da bi svako bio zadovoljan ko da $100 da ući. Znači, njima nije bitno da jiu-jitsa bude bolja, njima je bitno da uzmu lovu i da uzmu tih $100. A zašto bi Kelme dao $100 da ode da ga iseva neki klinac, Poljak, razumeš, a on ima 47 godina i hoće da se takmiči. On će da dođe, njih dvojica će da odare drugarski, uzet će zlato i srebrno, će dođe kući, izađe u novinama u svom mestu, malom, ne znam, u Arizoni, da je najbolji sportista, svi će da ga gledaju, vidi ga ovaj u jiu-jitsu sport. Koncept takmičenja je potpuno drugačiji nego u tim takmičarskim sportovima, da tako kažem. Znači, koncept jiu-jitsa je dođemo svi, dobro se provedemo, svi uzmemo neke medalje, kao na dečijim takmičenjima u judu. Jasno. Tako da, s te strane, sandbagging je samo želja tih ljudi očekivan i to je želja tih ljudi da još lakše dođu do toga što smo im već maksimalno olakšali. Ajde tako kažem. Sad, ukoliko mi hoćemo da napravimo ovaj sport kredibilitetnim, sve ono što je loše, a to je sandbagging, rasprava sa sudijama koju ja prvi radim nekad na takmičenjima, to apsolutno ne sme da se toleriše. Jer mi smo ozbiljni, naš sport je ozbiljan koliko ga mi ozbiljnim napravimo. Ti možeš i u fudbalu da pustiš da igraju s jedne strane 12, s druge strane 10 igrača. Kao evo ga ovaj došao, drugar nam je, daj neko odigra on za Manchester. Znači, naravno da to tako ne može. I u bilo kom ozbiljnom sportu postoje regulative jasne. I mi smo dužni, u nekom momentu ćemo biti dužni da to uvedemo. I između ostalog sandbagging se mora rešiti zato što jednostavno nije fair. Jer ako već pravimo, drugo je da ti imaš, prijavite se svi u kategorijama, pa to je isto kao onda, sandbagging bio isto kao ja sad dođem sa 90 kila i kažem, ja ću 66 se prije. Ali koliko imaš ti pa 66? To je isto sandbagging kilaže bi bio, ali ovdje je lako možda proverimo, je li tako? A šta misliš o tome što tipa sad treniraju od 2015. ali su pravili pauzu od 2017. do 2020. pa su onda napravili još jednu malu pauzicu. Da. Pitanje je sad da li njega treba tretirati kao nekog, eto, to je sad siva zona. Kako dokazati to? Kako dokazati, ali ne ide dokazati, kako dokazati stvarno pauzu. I što da kažemo, na njemu je valjda teret dokazivanja tako nečega. Ne, ti definitivno to... A ne bi se ni prijavili da... Slušaj, u tim sistemima koji će se uvesti u nekom momentu, neko će biti oštećen. Mi ćemo gledati da, ko to bude uvodio, da to bude najmanji broj ljudi. Taj jedničak što je pravio 3 godine, krenuo 2015, on će biti oštećen. Jasno. U tom sistemu. Ali ne možeš ti napraviti sistem, ljudi su variabilna karakteristika, tako. Ne možeš ti napraviš sistem baš svakog da zadovoljiš. Znači, treba da napraviš sistem da zadovoljiš najveći broj ljudi. Naravno da će taj će biti, recimo, koji je stvarno jedničak pravio, taj će biti sad je to dosta lakše proveravati sa pojavom Smooth Compa i sličnih aplikacija. Smooth Comp nam je mnogo pomogao. To pomaže dosta. Da. Ali opet ljudi otvaraju nove profile,
svašta smišljaju, pa ne znam, profesionalni Mi MMA ranije, borci bre, se nismo prijave na mogli. jiu-jitsu takmičenje za bele pojase. Mi da ranije radi nismo tako Niko te- im nije smo dao imali- plavi, na primjer. Fascinantno, Mislim, ja tako, verujem, da, ali... Čoveče, mi nismo ranije mogli da proverimo ničije pojase. Ljudi su dolazili i stavljali koje su hteli pojase. Ne, Mi da jasno, nismo to je. imali ljude koji su bili posvećeni Gile, recimo i Mateja su bili, Mateja recimo jako kratak fitilj za to jedno vreme, i da nisu oni njih javno obeležavali na nekim postovima na Brazilskoj jiu-jitsu zajednici, niko živi to ne bi ni mogao da proveri. Facebooku. Jer mi to nismo tad mogli da... Sad imate Da, recimo vidiš, Smooth ti klubovi koji se pomenuo, na primjer Lutador Kimura, nikad nisam se sreo sa borcem iz tih klubova na ovim takmičenjima da sandbaguje. Nikad nismo imali prijavu Dosta za to. je to do Što mi trenera. to proveravamo u zadnje Dosta vreme. je to do Jer trenera. očigledno oni gaje tu kulturu, takmiče Tako se je, tu ovi desi. ljudi to je. gaje tu kulturu i znaš šta, i to nemaju, skroz. da, nemaju ni Što je razloga legitimno. jer su kredibilitetni s druge strane. Znaš, ti u nekoj želji da sebe predstaviš boljim, radiš takve neke stvari. I to smo mi svedoci da u svim borilačkim sportovima, pa imate 100 snimaka gde se ovaj predstavlja ovako, ovaj onako i to je. I kažem vam, to je bio ranije problem, sad sa pojavom smooth kompa, interneta i svega, sad je to lakše provedljivo. Ali ja se sećam, svakih 6 meseci izbije skandal gde Gile izađe isproziva neko ili Mateja ili nekog i mi onda se obrušimo na njega sve. A recimo da je u sadašnje vreme to već ne bi bilo moguće. Koliko misliš da je to problem do trenera koji stimulišu borca da bi... Ja mislim da je to sve do promovisali trenera. klub, to. Mnogo je do trenera. Misliš da oni moraju više se baviti time prosto? Oni to je, jedini treba se to bi baviti. moglo reši problem. Oni zapravo. treba, da. Oni treba i oni treba budu odgovorni za to. Kad bi oni kontrolisali svoje je. prijave i... Oni tako, treba, tako, znači utjecaj na njih. ne dođe on pa kaže ja ću se prijaviti. Nijedan vaš borac nije se sam prijavio. Svako je došao kod tebe i rekao da se prijem. Onda mu ti kažeš pa čekaj da Ne, vidimo pa mi za, kad treniraš. za svakog takmičenja Ne, znamo ne, ko mi- se od naših tačno, takmičenja. da. Tako je. Ali Tako bi trebalo tako svi... je. I ti sad u želji napraviš bolji rezultat. Ja mogu sad da vam napravim sa ovim istim našim takmičarima, da ih poprijavljujem gde ja hoću i da napravim da svi uzmu zlato. To. Znači da uzmem sve ove plave u bele, sve ove Beginner, ljubičaste ovamo, beginner. sve ove ovamo i da napravim, brate, najbolji klub od svog. Tako da nije ni to cilj. Opet mora da se vodi računa da to bude neka fair board. Jasno. Znači, prvenstveno trener. Treba Trener je obrati jedini pažnju. odgovoran, ja vam to kažem, nijedan takmičar sam ne dođe mu da se prijavi i da kaže ja ću sad ići ovamo. Pa, nego vidi, te ja pita verujem, svaki- ja verujem da ima trenera koji su manje zainteresovani da se ne bave, ne provjeravaju prijave i... Slušaj, to Ne može da obraćaju se pažnju desi na to. upravo u ovim klubovima Ali što to si opet njihova objasnio. odgovornost, jel tako? A u manjim klubovima se to još manje dešava. Jer ti ako imaš 4 borca, ne možeš da budeš nezainteresovan. Možeš ako si Kimura, Vin ili Lutador propustiš ili nekog, Cekuta, jasno. da propustiš nekog, imaš 100 boraca, ali Ali njima se to ne dešava. Mislim, a njima se to zapravo, ne dešava, tako je. Znači, dešava se uglavnom upravo u tim nekim klubima koji hoće da boostuju svoj performans na takmičenju. Da on hoće da tebe zadrži kao takmičar, ti pokaže da si ti dobar, izvedete u beginneru posle 3 godine i ti naravno napraviš rezultat. Opet, često se desi da i ne napravi. Tako da... A Nemkija, pazi ovo, tipa, pošto kad je podeljeno po godinama treniranja, ajde, to je jedno, ali ovi turniri koji su podeljeni po pojasevima, i sad ako te trener zadrži na plavom pojasu, a ti treniraš već 5 godina, Dobro, samo ću reći da sam ja 8 godina bio plavi. Čisto da imate Ti si taj sandbagger, podatak. znači, Znači, ja sam manje bio više. sandbagger dugo vremena. Ja sam inače i bio nervozan oko toga. Ja tad, kad je to bilo, Vuk je recimo baš bio dobar takmičar. I meni je bilo žao Vuka da se takmiči više u toj... Vuk je tad sandbagovo stalno i osvajao sve sandbagovići, ne zato što je to želeo, nego zato što nije Po mogao IBJJF-u je morao po pojasu mora- se takmiči, da. I Jasno. mi smo morali tako spremiti. Meni je bilo žao da jedan takav kapacitet se ne takmiči s ljudima sa kojima zaslužuje se takmiči. I to je meni strašno bilo tad krivo, ali tad je drugačije bilo, sistem je bio mnogo drugačiji. A sad je opet na neki način popularizacijom sporta i većim brojem crnih pojasa, mi sad svi imamo šansu da napredujemo po onome kako zaslužujemo. Tad to nije baš bilo tako. Svi su bili sandbaggeri. Čak i kad najveći uspesi, ja uvek navodim da su najveći uspesi našeg jiu-jitsu bili tada kada je Čulić i Savić kad su osvojili u apsolutnoj kategoriji u plavom pojasu na evropskom. To je sad nezamislivo za nas da neko ode realno kad pogledaš da osvoji u plavom pojasu na evropskom prvenstvu apsolutnu kategoriju sa 82 kile, što je Savić uradio. da. A na neki način su oni već bili sandbaggeri. Ali su bili i ostali, to ću da vam kažem. Teško se dobijalo. Da, u to vreme su u Francuskoj pojasevi- u selu nisi imao. Plavi pojasi su vodili Širom klubove. sveta nisi imao dovoljno crnih pojaseva da pokriju... Da pokriš. sve- Mi smo dobijali jasno. samo na seminarima nekim koji su dolazili. Nismo mogli da dobijemo tek tako ovde. A da ne pričam da tek u drugim, nekoj, recimo ja gde god sam putovao, a tad sam dosta putovao, recimo odem u Nemačku, u neko mesto, jedan plavi pojas. I taj lik vodi, to je to. Oni ni o pojasem ne zmišljaju, ne dobi nikad. Onda oni dovedu jednom u 2 godine nekog Brazilca, on im podeli 3-4 neka pojasa i to je to. I tako je funkcionisala jiu-jitsu, da si ti dobio taj neki pojas, tad kad dođe taj Brazilac, ako sledeći put nisi tu, Da li misliš da je u proseku sad baš to deljenje pojaseva, s obzirom da je omogućeno svima, svuda, malte ne, evo sad
trenutno u Vinu imamo, ja ne znam koliko vrstu, da li 17 crnih pojaseva, Niva do toga. mislim tako nešto, da, sa svim filijalama i sve. Mislim, ima gomila ljudi koji ne dolaze na treninge, koji su dobili crne pojaseve i okačili, da kaže, pojasno klin, ali... To je to. Da, ali svi mi možemo da dodelimo šta još pojaseve šta sad ima? trenutno, tako, u tim svojim grupama. Da li to razvodnjava razvodnilo je kvalitet sigurno, jiu-jitsu? kako da ne, ali opet i dalje jiu-jitsu pojas respektabilna kategorija u odnosu na druge, koliko je razvodnilo druge sportove. Yes. I mi treba se držimo toga što taj jiu-jitsu pojas znači nešto. Meni je to drago da i dalje, i svi ljudi, kad pogledam ja sve ljude, opet to su sve moji drugari koji drže ove klubove, svi oni i dalje vrednuju taj pojas puno. I svi onako gledaju da se zasluži dobro. Tako da, naravno da mnogo ljudi trenira. Ti sad kad pogledaš prosječan trening, ne znam, u Kimuri 10 crnih pojasa. I to su sve ljudi, kad me pitaš ovako, sve ljudi koji zaslužuju. Nema šta, tako da nije, opet kad kažem zasluži, nije svako od njih vrhunski borac u tom momentu. Ali, odmah da vam kažem, ja sam bio najbolji kad sam bio plavi ljubičasti pojas, u odnosu kad gledam sada. Ali suština je priče da ti živeći taj život tolike godine, i to ti si zaslužio to majstorsko zvanje. I većina tih ljudi koji nisu na nekom tehničkom nivou, jer jiu-jitsa se menja ljudi iz dana u dan. Ona nas je pojela sve. Ja kad bih vam rekao, ako sam ja polagao za plavi, koje su to bile tehnike, to su tehnike koje nauče ljudi sad za 3 treninga. Ali to je tad bila jiu-jitsa. Mi kad smo underhook smislili u polugardu, mi smo bili presrećni. Kad to nismo mogli da verujemo kakva je to advanced jiu-jitsa bila. Kad se pojavio Twister film Eddie Brava, mi kad smo to gledali, mi smo mislili, evo, ovaj čovjek vanzemaljac. A gde je otišao, to sad nema veze sa životom. Da, to sad u te planetu vežba, ja mislim na drugom treningu, trećem za buduću, to pokazuje. Mislim što je zanimljivo skroz kako je otišlo. Mislim, to je, ne, Eddie Bravo je svakako bio veliki, ja iskreno u taj sistem preterano ne verujem na visokom nivou, zato što je nešto što po meni relativno lako kontrira i sve to, ali definitivno to, ti ne možeš nikad u borbi da nađeš rešenje za bilo šta što se revolucionarno svakako. On je čovek to napravio, on je bio veliki revolucionar. On nije sam napravio neku karijeru veliku, osim toga što je bio revolucionar. Naime, tad kad je dobio, on je sve to napravio, ne znam koliko sad ljudi znaju, on je dobio Roylera na ADCC u nekom osmini finala, nije ni važno, triangl ga je završio, tako je, završio ga na triangl. Royler je u tom momentu bio najbolji, neporaženi u 66 kila, ali naravno u sledećem kolu mislim da je radio s Leo Vierom, da ga ovaj počistio na 18-0, ako je nije završio, sad sam već zaboravio i ja. Tako da on je čovjek napravio karijeru oko jedne pobjede u osmini finale nad stvarno vrhunskim borcem. On je svakako bio odličan i bio je veliki inovator. U rimeču istog to Rollera pobedio, da kažem, bilo je nerešeno zbog pravila, ali da, posle je bilo objektivno ga je pobedio, povredio ga je, pobedio mislim. Ne, a to samo pokazuje gde je otišla ta jiu-jitsa od tog Roylerovog vremena. Mi kad gledamo te snimke i Rollera i Roysa, to je nama sa jiu-jitsa neka, onako, deluje dosta smešno. I u tom momentu oni su bili ispred svog vremena. Da, dosta zanimljivo. Dobro. Ništa, nemamo tu više nekih spremnih pitanja. Dobro, nadam se da nismo bili mnogo dosadni. To, da ne bude za ovu prvu epizodu da smo odužili. Da, mnogo, ne sme da traje dugo. Ne sme da traje dugo. Ljudi imaju, sad je taj attention spam, TikTok brain, znaš, 15-20 sekundi. I ti radiš za cirka nekih 5 sati. Ti ćeš za 5 sati. Da, ja moram ljudi na posao. Odužilo se. Hvala vam ljudi još jednom. Nadam se da će ovaj projekat da bude uspešan i eto, želim vam sve najbolje. Hvala tebi što si gostala. Hvala na prvom gostovanju. Što si ti prvi gost. Donećeš nam sreću, nadam se. Da, nadam se. Samo za kraj da se zahvalimo, podcast se zove Priče sa tatamija, ali čisto da ne bi sedeli na zemlji. Na tatamiju. Pošto sve bole leđa i kolena, Crazy Lazy nam je obezbedio ove lazy bagove, tako da eto, hvala im. Roza za mene, što je, na čemu sam zahvalan, tražio sam ovakav. Najbolji odnos cene, kvaliteta u državi, proverite. Stvarno su udobni, moram da kažem ovako. Nisam osetio potrebu. Da, ni ja isto, pravo ti kažem. A mi smo trojica ljudi s bolesnom kičom. Stari ljudi, da. Staraca. Trojica staraca s bolesnom kičom. Eto. Hvala i doviđenja. Hvala, vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao.